Jel to taj golf? A, jest. Tu je, golf je. Ima i četiri, to, točka. A gdje je vlasnik? Evo me, tu se. Joj, onaj prije tebe vlasnik od Kokskog kupio. Ma i on je tu neđe sigurno čovjek pobjegao kad je počela ona gužva da ne bi i on batina koji mi. A, ti ka čedo, jel valja? Šta ja znam naoko, vava, a valja. Boga mi tu meni nešto nije čisto. Sad kad ga ja upalim pa kad čuješ prede kaj mače. Ajde čujem, ajde kako to pre, ede. Ja. Ajde taj. Šta je koliko komšo? Ma neće da se ključa problem sa bravom, znaš da je to jedina mana golfova. Čekaj, daj meni, ješ, ja sam stručnjak za golfa. Jedina mana. Komšo, šta ti je ovo? Pa ključ. Vidim da je ključ, nijema magare. Od čega ti je ovo ključ? Pa ključ od golfa dao mi ovaj čovjek što mi je prodao golf. Od golfa? A šta ovdje piše? Piše Fićo. Ne, kako je Fićo? Fiat! Kako ćeš ključom od Fiata otučati ovo je golf? Kako ćeš tu tučati? Ne, kako sad to? Pa kako sad kako? Možda je čovjek pogriješio taj. Pogriješio, magarac jedan. A od nog se ljudi, šta bi radit kod mog auta? Šta je vam ljudi? Otključao njega taj. E, čuješ kako radi?